Jao, devojke, kupila sam najbolje grudnjake u prodavnici. Nastja, kakve grudnjake? Ja sam kupila cool bikinije. Bože, Dijana, mislim da smo samo nas dve odmerene i kupile smo jednostavno letnju garderobu. Patike, šorceve, tako je, da, tako je, ja sam kupila i sandale. Baš je vruće. Devojke, stanite, eno ga dostavljač. Zaboga, Dijana, taj momak sebi previše dozvoljava. Devojke, smirite se, on nije dostavljač, to je Max. Devojke, šta je ovo? On nas prati. Nastja, ne prati tebe, već mene, razumeš? Ja mu se sviđam. Devojke, hajde da prođemo i pravimo se da ga nismo ni videle. O, Dijana, čao. Slušaj, ti još jednom nas pozdravi i oteraćemo te odavde. Zar ne misliš da je previše smelo čekati ispred nečije kuće? Tačno, pozvaćemo momke. Slušajte, devojke, ja imam usta i mogu sama da odgovorim. Max, šta radiš ti ovde? Zdravo, Dijana, imam poklon za tebe. Max, poklon za mene, to je tako lepo. Ej ti, dostavljaču sa kapom, ako se opet pojaviš ovde, otići ću kod Smajlika i sve mu ispričati, a on je Dijanin momak, bit ćeš mrtav. Nastja, šta radimo mi ovde? Hajde, idemo. Dijana, mogu li da popričam s tobom bez tvoje lude prijateljice? Šta? Bez lude prijateljice? Jano, smiri se, mogu sama sa njim da razgovaram, ajde, idi. Max, slušam te, reci. Dijana, izvoli poklon, malo je neobičan. Max, slušaj, stvarno je lepo što si mi doneo poklon, ali nije lepo to što stojiš ispred moje kuće sa poklonom. Slušaj, ako te vidi moj momak, imaćeš problem, što ja zaista nikako ne želim. Hajde, pomeri se, molim te. Dobro, hoćeš li da uzmeš moj poklon? Patrik, vidi kakav kupać imam sa lubenicama, jel ti se sviđa? Da, Gigi, ti si bomba. Uskoro otvaram novu sezonu kupanja, kupila sam kupać u skladu sa mojom kosom. I moj kupać je usklađen sa mojim dredovima, roze i plave. Artjom, ne sviđa mi se kad nosiš šorceve, tvoje noge su premršane u poređenju s mojim. Maruška, imaš povod za mršavljanje? Stanite, jeste li videli? Šta je ovo, jel ovo Dijani novi momak? Da li je košarkaš zna za ovo? Ma dajte, baš me briga za njega. Ne, Patrik, to nije u redu. Moramo nazvati Smajlika i sve mu ispričati. Sve. Da, Điđi, zovi ga. Dijana je tako drska. Svi momci trče za njom. Dijana, hoćeš li prestati da razgovaraš sa tim dostavljačem? Dijana, da li shvataš da praviš sebi probleme? Tačno, ulazi u kuću odmah. Hvala ti puno. Hoćeš li da uđeš u kuću da popiješ možda čaj? Ili tako nešto? Stvarno, mogu. Da, hajdemo. Dođavola, ona ga je pozvala da uđe. Dođavola, strašno. Devojke, imam osjećaj da će Dijana i Smajlik raskinuti, sigurno. Devojke, u čemu je problem? Mogu li da uđem sa Maksom da popijem čaj? I zatvorite te vilice. Da, devojke, šta ste zinule? Idemo na čaj. Idemo na čaj. Dijana, pokaži nam šta ti je kupio. Dobro, devojke, možda ne bih baš trebala pred njim. Nije bitno, Dijana. U redu. Kesa je prazna. O, moj Bože, a ti si ga pozvala na čaj. Ja ne želim ni ime da mu izgovorim. Dijana, šta će ti takav momak? Dijana, prevario te je. Nije prazna, u stvari u njoj je moja ljubav. Max, to je tako lepo. Niko mi nikada nije nešto slično poklonio. I da, Dijana, ja ću jedan zeleni čaj sa cimetom. Jo, devojke, on će mi prosto uzeti srce. O, Dijana, pa on je iz prošlog veka. Ne, on samo gleda previše sapunica. Ne, on se samo pred Dijanom pretvara, dostavljač samo glumi pred njom. Zar ne vidiš? Devojke, smirite se, romantičan je. Hajdemo. Ja ću to kurira lično da izbacim iz kuće, obećavam. Iskreno govoreći, ja nikad ne bih mogla da budem sa dostavljačem. Tražim cool momka sa auto. Nastja, mislim da je i motor sasvim cool. Smajlik, ajde javi se. Ljudi, Smajlik se ne javlja. Julija, onda zove Brovastog. Dođavola, ljudi, da li verujete na šta je Dijana spremna? Sviđaju se dostavljač. Dođavola, da li je košarkaš dobio šut kartu? Znate šta, ljudi, ja se nikad ne bi mogla zabavljati sa dostavljačem. Moja zvezdica. Zaboga, šta imate protiv dostavljača? On donosi poklone, dobija bakšiš. Zaboga, Maruška, zaljubila si se u mene kada sam delio letke u kostimu banane. Tiše, Brovasti zove. Alo, Brovasti, je li Smajlik u blizini? Daj mu telefon, radi se o nečemu vrlo važnom. Julija, sve mu ispričaj. Recimo da je Dijana stana ispod drveta sa dostavljačem. I slatko mu se smejala. Maruška, tiše. Slušaj, Smajlik, Dijana me zamolila da ti kažem da moraš da je nazoveš. Odmah.
Julija, reci mu da Dijana mora da ga vidi odmah. Da, Smajlik, Dijana želi da te vidi. Kada smo je videli? Pre 10 minuta. Zamolila me da ti to prenesem. Pa, Julija, šta je bilo? Pokrenule ste veliki problem. Dijana će da ima problema sa Smajlikom. Bilo bi odlično to snimiti telefonom. Dijaninu svađu sa Smajlijom. Da, Dijana će biti u problemu. Stvarno smo se potrudili. Julija, gotov posao. Gigi, ustani, idem da se ljuljam. A ti, Banano, zaljuljaj me. Ajde. Hej, samo sam nosio kostim banane, nisam banana. Ajde, Banano, ljuljaj me. Maruška, ljuljačka je premalena. Ovaj nilski konj je porastao. Dođavola prvo košarkaša, sad ostavljač. Dima, da sam na tvojom mestu, zaboravio bih Dijanu. Imali smo planove za nove devojke, ali provodimo celo leto u krmlju ovde sa tobom. Kostija, pa ne celo leto. Danas smo ovde, a sutra ćemo da posmatramo Dijaninu sobu. Dima, plašiš me, potpuno si poludeo od Dijane. Vidi, Kostija, nosim u čak. Zakri se dole. Max, reci nam nešto o sebi. Imaš li kuću, prijatelje, porodicu? Ne bih rekla. Devojke, smirite se. Max može sam da odgovori. Iskreno da ti kažem, nemam prijatelja. Ne trebaju mi, svi su izdajice. Ali sada imam tebe. Max... Upašćeš u probleme, Dijana, sigurno. Dijana, mogu li da pričam s tobom? Da, šta je bilo, Nastija? Dijana, zar ne vidiš da se pretvara? Mora da ode, odma. Nastija, on je malo čudan, ali neću ga izbaciti zbog toga. Malo čudan? Max, slušaj me, popi svoj čaj i odlazi. Inače ćeš imati veliki problem sa nama. Znaš li ti ko je Dijanin momak? On trenira boks. Ljalja, boks? Da, Jano, boks. Da, bokser. A njegov drug Brovasti je isto bokser. Pokušavate da me uplašite? E pa ne bojim se vaših boksera, borit ću se za Dijanu. Moj Bože, muka mi je od ovog. I meni, jesi li čula? On će se boriti. Devojke, ovde je malo dosadno, da slušamo muziku, a? Znate šta, devojke, nema smisla ništa da joj govorimo. Dijana, tvoje drugarice nisu dobre. Ne treba da budeš njihova drugarica. Dok te nije bilo tu, pretile su mi sa nekim bokserima. Devojke, stvarno? Šta je, Dijana? Devojke, koji bokseri, recite mi. Koji? Nastija, posle. Brvasti, moram da vežbam. Ajde. Ej, ne na meni. Brvasti, moram da se zagrijem, sad ću mu pokazati. Da, Smiley, dobro se zagrije, moraš da središ tog dostavljača. Brvasti, morat ćeš da mi izmasiraš vrat, jer kad ga udarim, nakautirat ću ga, veruj mi. Smiley, imaš moju podršku. Znači, prići ću mu i reći, ti dostavljaču, ovo je poslednji put da te vidim ovde, a zatim ću ga nakautirati. Da, ako je samo pogledao Janu, ja ću da ga ubijem. Brvasti, dobro me izmasiraj, moram biti u formi. Sad si spreman. Idemo, Brvasti. Dobro, Max, hvala ti za tako neobičan poklon. Drago mi je da smo se upoznali, zaista. Hvala, vidimo se. Dijana, stvarno ti se svideo moj poklon. Max, zar nisi čuo? Bye. Dijana, hvala ti za čaj. Doći ću sutra pod isto drvo sa novim poklonom. Max, to je zaista lepo, ali ne moraš baš svaki dan da mi donosiš poklone, zaista. Slušaj, Max, tvoji nepostojeći pokloni nikoga ne interesuju. Možda da si poklonio prsten sa dijamantom ili narukvicu, a ne tvoju ljubav u kesi. Užas. Mi smo navijačice, zabavljamo se samo sa cool momcima, ne sa tobom. Nastija, smiri se, to je nepristojno. A, evo ga! Ajde, Smiley! Pokaži mu! Dijana, jesi li pozvala nekog? Smiley, Brovasti, šta vi radite ovde? O, momci, tačno na vreme! Konačno, oni će izbaciti Maksa. Tako je, devojke, zaboravit ću odakle je došao. Smiley, smiri se, polako, sve ću ti objasniti. Ovo je Maks, dostavljač, došao... Sad ću ti pokažem ja, hej ti! Hej! Šta radiš tu sa njom? Jano, jesi li ga i ti gledala i smeškala mu se? Da, Jana ga je isto gledala i smeškala se. Devojke, Brovasti, sve ću ti objasniti! Smiley, smiri se, to je samo Maks. A šta on traži ovde kod tebe u kući, zašto stoji blizu tebe, a? Max upravo odlazi. Max, vidimo se. Smajlik, objasni ovom dostavljaču da ne može da dolazi ovde. Da, dosta nam je njegovih poklona. I praznih kesa. Devojke, prestanite. Aha, donosi poklon moji devojci. Smajlik, smiri se. Kostija, ovo je dobar moment da uđemo u kuću. Posmatrat ćemo iz ormara. Ti mesi li lud? Kostija, bolje nego da sedimo u grmlju. Ajdemo. Koliko ćemo ostati u tom ormaru? Bude potrebno.
U redu, Smajlik, smiri se. To je samo Max, nisam imala nameru da se zabavljam sa njim. On je samo sladak i čudan. I Max odlazi, jel tako, Max? Da, Max, da, Max odlazi zauvek. Zauvek. Dijana, čao. Sutra ću te čekati na isto mesto. Odlazi! Smajlik, mogu li da pričam sa tobom? Da, možeš. Provosti, tako sam srećna što ste izbacili onog Maksa dosadnog. Jano, jesi li sigurna da ga nisi gledala? Naravno da jesam, Provosti! Dima, kuda? Kostija, prati me. Smajlik, sve ću ti objasniti, bez navijačica, slušaj. Maks je prosto dostavljač, nije uradio ništa loše, a nisam ni ja, zaista. Dijana, sve mi objasni ili je naša veza gotova. Smajlik, idemo na neko drugo mesto jer navijačice uvek prisluškuju, one sve moraju čuti. Hajde objasni, čekam. Idemo. Kostije, sakri se. Dima, gde? Ovde u ormar. Ne mogu da uđem. Možeš, ulazi. Ne mogu. Ma, ajde. Dima, ne mogu da dišem ovde! Kostija, budi tu i nemoj da te primete. Kostija, tiše, Dijana i Smajli dolaze. Dobro, vidim! Smajlik, sve ću ti objasniti. Dijana, objasni! Slušaj, Max je samo dostavljač, doneo mi je paket i mislim da se zaljubi u mene. Ali meni on ne treba, zaista. Dijana, on tebi ne treba, zašto ti je dao poklon i zašto je pio čaj u tvojoj kući? Smajlik dao mi je njegovu kesu praznu i rekao da je unutra njegova ljubav. Ljubav? Smajlik, ne treba mi Max, stvarno, ja volim tebe. Stvarno? Da, Smajlik. Dijana, živeću u tvom ormaru i posmatraću vas. Dima, kako to misliš? Želim da izađemo odavde! Kostija, tiše, posle ćemo da pričamo.